Minecraft. Tuzga, tuzga. A mrs. Jebote, Minecraft više. Jebote, ovaj moj život više, ne znam sam šta ću od sebe. Pa mogu sam i nešto raditi, ne znam. Pa, odo negdje. Odo, ja što, malo. Odo. Sinu. Ma šta sam igrao Super Mario? Šta si ti igrao? Ja sam igrao GTA San Andreas. A youtuber jesu dosadnje pičku mater. A ja šta jedu? Ko su ovi debili? Alo baraja, stigo čika paja. Šta ima, aha, jel vas neko smara, da vam pojedem jaja. Evo ba ljudna, došao si da smaraš, a ne znaš ni di se joj da bacamoš, bacamoš. Nekad si bio dobar youtuber, staraš dobar youtuber. Alo, pičke, nastala je tama, mover posto reper i nastaje drama. Kakav, ba reper, propao si ko grčka, za tebe ne znaju dva hrčka. Igraš Minecraft po cijeli dan, nemaš kure, ne znam ni ja. Lavije, kucoci, bubaj. A niđe veze što nemam ribe, zato imam armije dvije. Jedna da me brani, druga da me grebe, treća da nađem nešto iza tebe. Da ja nemam ribe, ja imam dvije. Hej, budale, kakve ribe dvije, da vidiš kod mene, ajko. Gdje ste ribe, pičke, ovo, vam, ovom, tamo. Ovo je bio skeč. Hvala glumcima, pozdrav Raju. Pozdrav. Da vam pozdrav kažem da ovo nije... Šta ćemo reći? Pozdrav za meni. Ovo je skeč bukvalno, znaš šta je skeč, skeč. Nije ovo distrek. Distrek, nooo! Uskoro ide distrek. Ako bude 1000 lajkova na ovom klipu, izbacujemo ja i... Brex. Distrek, distrek koji će da podere guzove svima sada što gledate ovdje i to je to će vam. E, uživajte u bonus greškama koje se jede nakon ovoga. Akcija. Aj sad, ti reci, ti njega pita šta si igrao sinoć. Samo reci šta si igrao sinoć, prekinut ćemo, hajde. Reci samo šta si igrao. Šta si igrao sinoć? Šta si igrao sinoć? Ponovo. Šta si igrao sinoć? Da si mi malo. Šta si igrao sinoć? Hajde. Krene glavu to, snimam. Super Mario. Nije, šta sam igrao Super Mario? Hajde. Ajde. Ono, ma šta sam igrao Super Mario? Hajde. Ma šta sam igrao Super Mario? No. Čekaj. Hajde. Snima. Hajde. Evo ba ljudno, čekaj kako nije. Evo ba ljudno, došao si da smaraš, neka si bio poznat youtuber. Hajde. A nek Nina kaže tu. Evo ba ljudno, došao si da sam samo to trebaš reći, hajde. Pa ja, to i trebaš. Pa tu se je rekao. Hajde. Snima. Alu. Što smiješ? Vija praviš je zoom, znaš, pa ti glava čudno. Sam zoomirao i kako. Pa kako mjesto zoom? Pa nemoj zoomira, bo. Šut, tiho. Igraš, majgraš. Niđe. Nije, bo. Može. Čekaj se bilo. Ajde. Ajde, hrav, dol. Kakve ri...